I mi za Topolu planiramo nekoliko važnih stvari da uradimo i veliki novac da uložimo koji Topola u ovom trenutku nema. To je nešto oko 1 milion evra za sekundarnu vodovodnu mrežu, oko 1 milion evra je za uređenje centra grada, dakle pešačke zone, da Topola bude još lepša, još privlačnija za sve naše ljude, kao i čitava Šumadija, ali ono što je od suštinskog značaja, rekao bih, naravno postarat ćemo se i da ne samo podrum Kraljeva, već i Kraljevi vinogradi da budu bolje, brže obnovljeni i da nađemo rešenja oko imovinsko-pravnih problema koji danas postoje i da možemo kao država brže i više i snažnije da pomognemo. Ali ono što je posebno važno, to je autoput Vožd Karađorđe. On će da spoji Mladenovac i Lazarevac sa Aranđelovcem neposredno na takozvanom severnom delu Topole, da prođe pored ovog prelepog grada i da nastavi dalje prema Rači, Despotovcu i Boru. To je potpuna promena. Ja sam sada dolazio, nemoguće je proći i normalno je da radimo puteve dok je još lepo vreme, da možemo negde nešto da uradimo. To je takva gužva da prosto i standard je sve veći, sve više automobila, sve više i kamiona i onda moramo ljudima da obezbedimo bolje puteve. To će za Šumadiju mnogo da znači. To je Šumadija onda bukvalno spojena sa Beogradom iz svakog smera i svakog pravca i više nemamo nikakvih problema. Za mene je važno još dve reči da vam kažem. Mi smo u poslednjih 5 godina podigli za gotovo 55% broj vinarija u našoj zemlji, 22.000 hektara je pod rodnim vinogradima, taj broj mora da se poveća, zato što negde oko 42% u ukupnoj proizvodnji vina koristimo uvozno grožđe, dakle najviše iz Severne Makedonije, ali moramo sami da razumemo i da pronađemo računicu i da država daje ozbiljne subvencije za vinograde. I za vinsku proizvodnju ćemo to da učinimo, to mora bude uz turizam još jedna od važnih grana koja donosi ozbiljan novac našoj zemlji, ali pred nama nisu laki dani ni u političkom smislu, a ja bih ovde na ovom važnom mestu rekao da je srpski čovjek uvek umeo da gaji, da čuva, ali ako je i kada je potrebno i da štiti i brani svoju otadžbinu, i Kosovo i Metohiju i svaki drugi njen deo. I ovde na mestu i Karađorđa i njegovog sina kneza Aleksandra i Petra I i Aleksandra I Karađorđevića, važno je da kažemo da ćemo uvek da brinemo o svojoj zemlji, da ćemo uvek da brinemo o nekim novim naraštajima i da baš briga i o grožđu i o vinu na najbolji način pokazuje to koliko volimo Srbiju i da je to ljubav koju je nemoguće opisati i da za nas ništa više, lepše i uzvišenije od naše Srbije ne postoji.